Stefan Karić, pesma Lažov notorni. Sad ćemo da čujemo šta žiri i kako je on oslušao ovu pesmu i ovo Stefanovo izvođenje. Kada je krenuo Stefan da peva, mogu da ti kažem, Ivana, da su bili odlični komentari. Onda je došlo do neke greškice, ali evo, Zorka, šta ti kažeš? Ti si prvo pohvalila sam početak Stefanovog izvođenja. Dobro večer svima, pre svega. Dobro večer, Karinjo, kako je? Dobro večer, Zorka moja. Jesi dobar? Evo, nije loši. Pa šta ti kažem, vrlo sam iznenađena. Prvo, frizura ti je fantastična. Hvala. Ali si Dekija zezno, mislim. Šta si mu radi od glave, brate? Tako je želeo, Zoko. Taman se sastavi u tiga pocepa, načisto. Ja sam žrtva natero me kariku. Ne da ti kažem, odlično si se snašao, dočarao si neku atmosferu kao da si na nastupu, jel? Samo ne znam šta će Marijana u kadru sve vreme. E, pa to stvarno ne znam, ali verovatno ima neki razlog. Misliš? Pa, očigledno. Pa ne znam. Ako je bilo u kadru, da. I to te onako baš gledala i pratila, ali dobro. Pa dobro, hvala Bogu. Hvala Bogu i treba da te... Ovakav sam, kakav sam, tako da nije me teško gledati i slušati, iskreno. Nije, pa nije da... I treba da te podrži, Karinjo. Odličan si bio, ozbiljno ti kažem. S obzirom, ja sam samo čekala onaj deo koji je ženski stvarno mnogo visok i za pevača i vrlo težak, zahtevna je pesma, tako da... Iskreno, Zoko, izvini što te prekidam, ali ja stvarno ne znam ko je bio ženski deo, tako da sam ja pevao onako kako znam i okej. Ne, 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 odličan si bio s obzirom da je pesma stvarno teška i ono kao da si nastupu, stvarno kao da si na ušću, ono... Hvala, Zoko. Znači, frizura je top, jakna, Toma, ti si, bre, kraljine, ajde, opuštena. Hvala, Zoko, moja, hvala puno. Hvala, Milice. Ćao, Milice. Ćao, Stefane. Kako si, Milice, jel si dobro? Evo, odlično, sigurno isto kao i ti. Nadam se da nisi kao ja, ali dobro. Još malo pa je kraj, izdrži. Šta ti kažem, super si pevao, ženska pesma, nisi pevač, pevanje da zanemarimo, styling ti je odličan, frizura top, sve pohvale. Ženska, žensko, muška, duet je. Žensko, muška, da. A šta uradi Dejan u Crni Stefane? To je želeo, Milici, ja ostvarujem ovde svakome, ispunjavam želje, tako da ovo je bila njegova želja, hteo je da bude ovaj yin-yang. Tako da... Nemoj baš svima da ispunjava želje. Neću svima, pa dobro, naravno da ne. Nemoj baš svima da ispunjava želje. Nikad bolje učešće, super si, odličan, pozitivan, samo tako nastavi. I batali se makaza. Hvala, Milice. Hvala, Milice. Hvala, Milice. Ša? E, ovako, dobro večer, Kari. Ljubite, brat. Ljubite, brat, drago mi je da te vidim. Sad se gledamo preko ekrana. Još malo je ostalo, izdrži, ono, znaš i sam, po meni si super. Što se tiče tvojeg nastupa, gledaj, meni je jako zanimljivo bilo, evo, baš sam sa Zokom prokomentarisao. Čim si krenuo da pevaš, nekako bez obzira na to što nisi pevač, ima neku foru, jel da? Ima, pa najbolje do sada si pevač. Ne, majke mi, bez zezanja, ima neku foru, bilo mi je skoro simpatično. Naši smo te, brate, slobodno, ono, okleči. Ne, kažem ti najiskrenije, znaš ti da ja umem i da kudim, umem i da hvalim. Ovog puta te hvalim, ne samo zato što si mi drugar, nego mi je stvarno bilo gotivno. Styling ti je top, šmekerski, kao i uvek, frizura top. Nastup jako zanimljiv i to je to, brate moj. Hvala, brate moj. Ljubite, brate. Nadam se da ove priče što pričaju ovde ukućani, naravno što su nam eto sada negde iz spoljnog sveta preneli neke informacije da... Koliko god ja da gotivim tarot, ti znaš da ja nisam za vaš odnos, ali opet kažem, šta god da si ti odlučio, živi i budi zdrav, nek si živi zdrav, naravno, i ti i Tara, pa barem i na tagu. Mi smo zajedno, brate, to je to. Ne znam šta bih ti dalje rekao, ali vi tumačite kako god hoćete, ja kažem... Ne, ne, ja ti opet kažem, apsolutno, negde te podržavam u svemu, razumem te, tako da... Šta god ti odlučio, ja podržavam i poštujem to, tako da znaš da te, brat, gotivi i ceni. Solo smo i one, ne znam šta bih ti dalje rekao, ne smem previše da pričam, ali ovaj, kako se zove, eto, tumačite kako god, ja sam svoje rekao.
apsolutno. I ti dobro znaš kako je ovde, kako mi možemo sve to da protumačimo, svaku informaciju ovde ko nam se unese, kakva god bila. Tako da li je to stvarno ili nije, da li je to Žiška ili nije, vi tumačite kako god. Da li je to stvarno ili ne, vidjet ćemo kod njega na radiju kada bude pričao o karaoke viziji. Hvala, hvala Sanja. Recimo da smo mislili da je Jovana tu negde iza čoška. Učini mi se, izvini, Karinju, učini mi se. Ali ne znam zašto je Marijana konstantno kaže to nam samo nije. Evo, opet prikazuje Marijanu. Mislim, nevjerovatno. Ne znam zašto. Pa dobro, eto, moram nešto da se prikaže. Šta je tu je? Mora nešto. Znaš, da ne pričam mnogo, iskreno ti kažem. Nemoj to šta je tu je, Karo, Karinjo, nemoj. Karo, voliš moje prezime, Zoko, više nego kafanu i mikrofon. Ali dobro. Dobro, dobro. Sve okej. Hvala, Sanja. Ćao, Stefane. Ćao, Sanja. Kako si? Okej, kako si ti? Ja odlično, nikad bolje. Ja nemam potrebu tebe da peckam kao što ti mene malo peckaš večeras, ali sladak si mi s tim peckalicama. Tvoje pevanje stvarno neću da komentarišem, zato što je katastrofa, ali mogu samo da te pohvalim. Tvoje učešće moram da pohvalim, da si stvarno izražao onako baš muški i da mislim da je Jovana jako srećna što si baš ti dečko, a i ti trebaš da budeš srećan baš što je ona tvoja izabranica. Hvala Sanja puno. Naravno da sam srećan. To je to od mene. Hvala Sanja. Filipe? Dobroveče, Cikotiću, Sivitiću. Dezi! E, pre nego što krenete komentarišem, tebi te pitam, čije je to moja jakna? Pa tvoja, moja. A kako? Tvoja, tvoja tebe. Šalim se, ovo je Đedovićeva jakna. Ja vidim nešto mi poznata jakna, ali rekao, okej. E, veruješ da Đedović ima ovakvu jaknu? Da si ti svesno toga? Da li si ti svesno da on ima ovakvu jaknu? E, mnogo mi se dopada ova frizura Dekijeva, ova zapadno-istočna. Mislim da bi trebao da otvoriš neki salon. Da, vidjet ćemo. Organske lepote. Što se tiče tvog nastupa, simpatikus i parasimpatikus, ali sam očekivao neke rime kao osmo da mu ga daš. Ali nisam mogo, znaš zbog čega? Zato što me Dejan predohitrio i jednostavno njegov nastup je ovde večeras izazvao stvarno jako veliko iznenađenje i negde šta god da bi ja rekao u tom mom izvođenju, ne bi bilo to, ispalo bi da neko kopiram i ne znam nija šta, stvarno dečko je... zasijao ili zasijao. Da, Deki je pokidovan, jebi ga, odneo ti je šovove. Ali nema veze, mislim da za drugari treba da se ugledaju na tebe i što se tiče ovih kao peckanja i komentara, ti kapiraš sve, sprdaš se, tako da... Ne bi bilo, vidi. Ovo je sve za jebancija, karaoke, znači ne treba niko da shvata ništa lično. Ovdje smo tu da zabavimo narod. Bilo bi glupo da posle tri godine ovde ne skapiram neke stvari. Što se toga tiče, svaka ti čast. I cepaj svoj fazon, već sam ti rekao na onim tamo za drugovizijama. Top si, brate moj. Hvala, Ćofi. Pozdravite mi Boru i Jelenu Pešić. Eto, pozdrav za vašu emisiju. E, Kariću, čekaj samo sekund. Evo, pošto ti vodiš radio, Borina pesma izlazi 28. juna. Koka kokica. Da, koka kokica. Ako možeš da pustiš, da, ako možeš da pustiš. Ide, moj radio pada prvom. Koka kokica. Na. Čućete svi, eto. Moj radio pada 1. jula, tako da ide Borina pesma 100%. Tako da pozdrav za Boru, veliki pozdrav za Boru, stvarno. On je onako, što se kaže, jako profesionalan lik i bez njega ovde neke stvari ne bi bile kao što su i bile, naravno, ovde. Iznenadio nas je u više. Unbelievable man! I meni da čestaš rođendan 30. juna. Eto, može. Srećan rođendan, ljubite me. To je to. Pozdrav, stvarno i za Dušicu. Dušice, prelepa si kao i uvek. Hvala. I eto, ljubi decu. Pozdrav za moju Jovanu, ljubavi, volim te. I to je to. Eto, ostalo još malo do kraja. Čekajte nas svi. Ljubimo vas, volimo vas. Glasajte za svog favorita. Samo sekund, izvini Stefane. Kad je već rekao Filip za Boru, ja moram da kažem za našeg kolegu Pandu, gram po gram, ako nije problem, da pustiš u svojoj emisiji. Vidi Kirk, kako je Kirk? Panda, gram, Panda diče neko gram po gram. Ivana, Sanja, jel snima neko pesme o ljubavi? Ovaj peva koka kokica, ovaj gram po gram. Šta je s ljudima? U čemu se radi ovde? Mogli bi da spoje koka kokica, gram po gram. Ovo je peva koka kokica, ovaj gram po gram. Stefane, kako si zadovoljan komentarima? Ne, stvarno, sjajni su. Iskreno, i od ovakvih ljudi ništa nisam više očekivao. Manje. To jest manje, izvinjam se. Ništa manje nisam očekivao, stvarno su... Sjajni, fenomenalni. Ja se izvinjam, nisam doručkovao, malo sam popio, ali dobro, šta je tu je?
Znači, Koka, Kokica, Bora, Santana i gram po gram, Panda. Da, DJ Neva, Panda i još zaboravila sam koji je treći. I samo mi ponovi, Filip, ako nije problem, za malu lanu, kako beše? Kako? Za malu lanu, kako beše? E, samo sekundu, izvini, evo odmah sekunda. Kada oko nađe to, znači Panda, DJ Neva i Markus gram po gram. Dobro, za malu lanu, na koji broj? 5. Za malu lanu, 8-5-1 na 3-0-3-0. 8-5-1, znači na 30-30, za malu lanu veliki pozdrav. I to je to, toliko od mene, vidimo se, uživajte. Hvala, Stepane.